Kroz život ideš sam. Pokazat će ti vreme da svako od nas različitim putem krene. I evo, sada pišem za sve one usamljene, za njihove snove i nade srušene. Jednom ćete shvatiti da život mnogo ne vredi, da sve je to igra i da ljudi su bedni, da život je šah, a mi smo samo pijuni. Evo, neka ova pesma svaku sumnju vam skloni. Ponekad u životu srećan sam ko dete, poželim da poletim dok oblaci lete, da letim sa njima u nebeskim čarima, ali onda se vratim uličnim trotoarima, uličnim pričama i mukama života. Razmišljam o ljudima, pa dobro, kakva smo to sorta? Poštovanje, reč koja izostaje. Čast i ponos, to se sada prodaje. Dokle će mržnja u ljudima da gori? Dokle će čovek protiv čoveka da se bori? Pitam se, kada će u nama ljubav da svane? Dokle će ljudi da zaceljuju rane? Dokle će, pitam se, i kada će da stane? I zato imaj svoje ja. I zato budi samo svoj i ne daj nikom da spustite na tlo. Drži glavu gore i na lice osmeh stavi. Znaj da to će uvek biti način pravi. Jer čak i kada sve je crno i u tebi sve gori, ti ima i svoj ponos i za njega se bori. Jer ponos je na kraju i sve što nam preostaje, a čovek bez ponosa, taj čovek ne postaje.